I poslednju su pre 13 ćemo igrati Bigfoot Monster Hunter. Sad znam da nije bilo video ovih dana. Uvijek cool. Inače, i zato nije bilo ovih dana. Što se desilo, uglavnom imao sam dosta školskih obaveza, pa nisam opet sad kad je počeo letnji raspust, možemo snimamo kako god poželimo. Inače, ja nisam instalirao ovu igricu, nego je to moj brat instalirao, nisam baš ni vidio ko je drugi igrao ovu igricu. Sada sam onako sunuo, ali dobro da vidim da li je dobra ta igrica, sam ono počeo. Igra mi je ono sam shvatio, znači ovdje imate modove koje možete izaberiti, imate Hell, Hard i ovaj normal, ajmo normal. Znači ja sam malo igrao grafiku. Znači igrica je odlična, nemam pojma zašto ljudi znači ne bih to da igraju. Znači grafika fenomenalna, zato što nije jedan igra to ne igrao. A pišite mi komentare da li ste vi čuli za ovu igricu, zato što pojma nemam ko je igrao ovu igricu. Znači malo mjesto, to su njihovih malih zamkica. Njihovih kamera. Kasnije ću otkriti kako se... Neće mi, još uvijek mi neće to trebati, ali će mi trebati meci. To je to uglavnom, a ja uzet ću još jednu. Znači, ovakva je okolina. Nije nešto cool kao što sam ja mislio će biti. Okej, znači imamo ovdje lampu. Imamo ovdje da reload moje metke. Ovdje ima da se puca. Preplašio sam se, malo ću smanjim. I kamere staviti ovdje. Jednu ovdje i jednu ovdje. Da shvatimo kako se ulazi u kamere. Čekaj, nisam vidio što je ovo. Ovo je kao nešto kako se vide kamere. U redu. To je super. Znači, obje kamere su postavljene. Sada... Znači, stvarno... Znači... Sada nema jumpscare-ova, ovdje ću se stvarno... Stvarno ću se dosta uplašiti. Sljedeće mjesto da privlači. Znači ovo samku. Opak sam kad to će da uzme, samo će se ona priklještiti. I kuto da namiriše i paš će pravu samku. Inače, kada sam pojavio ovo crveno oko, to sam ja shvatio da onda imate big boot na vidniku, tako da ima dve kamere. Tamo treba da čekamo. Ajde sad ću još jednu samku. Što? Jelen! Čekaj, jedan lovo... Što? Ne, ne kaže da je otišao na ovu stranu. Što je su? Alo? Reklame! Ne! Moj najgori neprijatelj. Šta? Shit! Glupi Bigfoot. Sugerirao da... Ala, skinu čovek! Dobro.
ne vidimo korist ovog pištoljčića. Ajde, uzet ću emo i za njega. Možda kojim slučajem zatreba. Cannot take anymore. What? Ajde, samo se healat. Samo se lepo povratiti health. I čekati bih hude. Ću ovu jednu kameru i ovu. Gde su? Glupa zverka! Neko smatra tu. Sada čekamo. Ne znam da li one, ove medveđe zamke za Bigfoota, taj može se... Da se zakači za tu, aj neću da rizikujem. Da, njuši meso. To je to! Koji napad smo izvesli. Smo izveli. Sad ne želim da opet reklame, ili tako? Znam, sratit ću onako se ne završe. I evo nas. Nadam se da postoji opcija da igramo kao Bigfoot. Pošto me Bigfoot ubija ovde, ali u ovu distrakciju sam odličan. Znači, kada primetite njega i popucate, ja mislim dva puta, on vas neće napasti, nego će... On vas neće napasti, nego će da trči, beži. Uplašit će se. Jeba ga! Majku ti, tvoj Bigfoot tu. Come back here, you coward. Ništa, barom sam napravio neke štete. Helta, znači... Čovjek ili majmun, kogoda je... Ne može da preživi. Sad ne znam da li je ovo jače. Znam što ovo radi, ili on ispalio neke rakete? Ili ovo nekakva signal... Ili ovo pravi nekakvu signalnu raketu? Aj, pravo ću van kamera da vidim šta radi to, pa ću ja javiti u sljedećoj epizodi. I sada, samo se ja, nadam da me neće uplašiti. A, šta? O, vidim te, mačko. Dobro, upucali smo ga. Sada se nadam da neće u jednom hitu da me skine. Ok, no items. Ok, treba da dođem u kući po nove. Da imam na što ovaj pištolj radi, jel? Light? Što? Halo? A, znači, to radi. Čekaj, koriče.
Znači on može da si ovdje napadne, nema da me zezaš. Onda imam ideju. On će tu nas napadne. A nema da me zezaš da će da... Ne može. Ništa, morat ću ovako. I naravno reklame. Više što veće. Ne mogu se onda napraviti bazanku i dana. Zato što je pre-creepy. Ne! Ništa ljudi, to je bilo to što tiče ovog klipa. Nadam se uživjeli i vidimo se. Ćao!